sabe, ovaj pevač. Znam, znam, šta sam im. Dobro. E, on je tamo pomaže. Dobro, ja ga mi je tamo. Ajde! Ja samo znam da mi fali jedan sugu. Sviću ovo, pevač, sviću ovo, pevač, sviću ovo, sviću. Dobro, ja ću sa njim sam da vidim da znam sam ja kako je da radim. Ovdje, čekaj! A? Šta si rekao? Bluetooth, bro, slušaj. Pa ne vidiš koji je veliki uši, ne vidiš kako se... Tuka me zove Katali Fesler, da on si jaj. No tu smo, brate, u hotelu smo smešteni. A te si ti putuješ, voziš? Pa dobro, šta je tebi sad treba puno, ti imaš pare, ti si privatnik, ti imaš pare, imaš novo auto, ti si oženio, ti srećan čovjek, bro. Šta ja da kažem, bro, kome ja se žalim, bro. Ajde doći poslije te poljubim, da budem imao slobodno, sad nemam ni jednog slobodno, bro. Prvo snek pa pauza, ono. Ajde, bravo.